Gde ste narode? Nadam se da ste mi dobro. Gde god da se nalazite. Na ovu temu imam toliko toga da kažem, ali nemam puno vremena. Tako da pokušat ću da što to brže uradim za ovo kratko vrijeme. Pa ajde da počnemo. Za početak, viđala sam mnoge komentare gde ljudi savjetuju druge ljude, da kada dođu u Egipat, da nikako ne izlaze iz kompleksa, znači gde je hotel i kompleks hotela, znači da ne izlaze napolje, da je sve prljavo, šugavo, da ih ljudi napadaju i tako dalje. Pa hajde da razbijemo taj mit. Pa ovako, kao prvo, Hurgada je dosta veliko mesto. Ne znam da li ste i koliko ste svesni toga, zato što obično kad dolazite sa aerodroma pa idete do vašeg hotela, prolazite tu pored nekih zgrada i možda idete nekim ulicama gde to uopšte ne možete ni da dobijete taj pravi ugođaj i da shvatite koliko je veliko mesto i površinski, a i po broju ljudi. Ja sad neću da lupim cifru zato što stvarno ne znam, morala bih da proverim koliko ljudi živi ovde, ali je prilično veliko mesto. Takođe, ono što je jako bitna stavka jeste da je Hurgada turističko mesto i da policija i vojska, možda ste ih viđali čak i na ulicama, su prilično rigorozni i znači nema tu mesta za njihove, pogotovo prema njihovim ljudima koji, ne daj Bože, uznemiravaju turiste, znači kazne su onako prilično drakonske. Sad, pošto je Hurgada tako veliko mesto, obično ti jako lepi hoteli se nalaze negde van grada. Znači, nisu u samom tom nekom centru gde je veliki broj ljudi koji žive u Hurgadi, nego je najčešće izmešteno to negde. I onda van tog kompleksa gde je hotel, najčešće je tu odmah pored drugi hotel, treći, četvrti i tako dalje, i kada izađete iz samog kompleksa vi tu nemate praktično šta ni da vidite, to je neka pustara, Tako da što se tiče tih hotela stvarno nema potrebe da izlazite napolje. Što se tiče same Hurgade, Hurgada ima razne delove, pa sad ne znam, ima El Kausar, ima Intercontinental, ima Hadaba, ima Dahar i tako dalje. Možete to i sami istražiti, ali evo, ja ću vam reći da određeni delovi grada su, kako bih rekla, evropskiji. I sad evo, na primjer, ja živim u delu koji se zove El Kausar i tu živi jako puno stranaca. Vi ne viđate to na ulicama, znači to da vas neko sad uznemirava, da vas uvlači u neke radnje i tako dalje, toga nema ovde. Znači ja se ovde osjećam isto kao i kod nas. To je jedna stvar. Druga stvar, tu gde su hoteli, gde su koncentrisani hoteli, koncentrisani taj tip ljudi njihovih koji traže, pod znacima navoda, žrtvu, naravno, ne u tom smislu, nego traže ljude koji će kupiti nešto od njih. I tu su onda ta cenjkanja, uvlačenja u radnje i tako dalje. Ja imam par saveta kako možete od toga da se odbranite i generalno od te njihove prevelike pažnje, jer naravno oni kada vide strance, što bi se reklo, vide dollar signs, znači kod nas rastu pare na grani, mi tako uberemo, dođemo u Egipat i onda je na njima da nam uzmu te pare, Šalim se ja malo, ali u principu jeste tako. I samo da podelim s vama nešto što je jako meni zanimljivo. Znači, pošto mi živimo u El Kausaru, El Kausar je, ako znate, ako ste bili u Hurgadi, znate verovatno gde je Memša. I sad, kako je Memša, to je to šetalište, tu su hoteli neki lepi, i posle toga, znači kad se krene prema kopnu od mora što više, ulazi se u El Kausar. Sad mi često dođemo tu da šetamo, da prošetamo tu Memšom. Ja tačno znam, ljudi moji, imaju tu neke statue. Kako prođem te statue, ja znam da moram da promenim svoje ponašanje i svoj stav, zato što znam da me očekuje bombardovanje. Znači, bombardovanje hey, hello, how are you, come, you want to buy, i tako dalje. Znači, ja tu menjam svoj stav, a bukvalno do te statue koja stoji tu, ja imam jedan stav i posle toga mrak, znači, bez emocija, gledam pravo ako je dan, znači tu su naočare, nema šanse, nećeš mi uhvatiti, znači pogled da te pogledam pa ti mene da kreneš pričom, da me uvlačiš, ne.
Ja idem svojim putem, ti nešto pričaj, ja ako ne želim ništa da kupujem, znači ne želim da ulazim u radnju, ne želim da gledam, ja idem, znači ja nestajem, idem svojim putem. I to vam je moj najbolji savet vezano za odbranu od ljudi. Sad mi neko rekao, ono kao, pretpostavljam da će biti neki komentara, znam i ranije sam viđala kao, to nije lepo i oni su ljudi, jesu oni ljudi, samo što tu gde su hoteli, ti ljudi, oni ne mogu, a da kad vide turistu, ne mogu a da ne krenu u priču s njim i da pokušavaju da ga uvuku u radnju i da mu nešto prodaju. Naravno, oni su ljudi, trebaju da prodaju nešto, ali ako vi ne želite ništa da kupujete, znači izašli ste da prošetate, želite da vidite grad i tako dalje, što se njih tiče, nemojte da se okrećete kad vas viču, nemojte ni hello, ni ništa, znači čim hello, on misli već 50% posla je odradio, sad je na njemu da vas pritiska, da vas presira nekom pričom, da vas uvlači u neku priču, jer je dobio vašu pažnju. I onda tom pričom polako, pa vi kao, pa evo, čovek već se potrudio, priča sa mnom, ajde bar da uđem da vidim nešto i tu kreće, znači uhvate vas u mašinu i onda vi nešto na kraju kupite, jer... I eto, to vam je moj savet, znači koji važi i za muškarce i za žene i nemojte da brinete, nećete vi ispasti prema nikome, neće niko o vama misliti ne znam šta, jednostavno oni su na to sve navikli. Evo, daću vam primjer, da li možete da zamislite da neko od njih viče neku njihovu ženu tako na ulici? Ženu, mislim, koja je pokrivena, nema šanse, to se ne viđa, tako da njima njihova vera i njihova kultura njima ne bi trebalo da dozvoljava uopšte se oni obraćaju ženama, na muškarce mislim, znači na prodavce muškarce. Tako da nemojte se brinete, to je sve okej. Samo glava gore, naočari i pravac. Pošto žurim i već kasnim, ovdje ću morati da završim ovaj video, mislim imam još toliko toga da kažem, ali morat će da bude neki drugi video u budućnosti. Pišite mi svoje komentare, baš me interesuje vaše mišljenje i ako ste bili u Egiptu, napišite svoje iskustvo. Rado ću pročitati i odgovoriti ako imate odgovoriti na pitanja ukoliko imate nekih pitanja i vidimo se brzo u nekom drugom videu. Ako vam se svideo video, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal i vidimo se ubrzo.